Pa vrlo vjerojatno da nismo, želili smo zlato i onda sad malo možda nismo potpuno zadovoljni s onim što smo radili, ali mislim kada se sve slegne da ćemo biti sasvim zadovoljni. Jel možeš malo o trci, koliko je prošlo? Trka je, sami ste vidjeli, znači u prvih 250 metara smo bili malo sporiji, što se inače dešava, znači znali smo da će tako biti i mi se oslanjamo na sredinu trke i finiš, kao što smo i sada uradili. Jedino što smo u startu možda malo pogrešili, malo smo udarili startni blok i nismo uhvatili tih prvih nekoliko zavesa najbolje, pa smo tu ostali možda malo više nego što je trebalo, ali sve u svemu dobra trka. U finišu smo baš jako stizali Nemce, malo nam je izmakla medalja, sve u svemu dobra trka za nas. Pa, mislim, tu nema šta mogu da se kaže, jednostavno, ceo život smo posvetili kajaku i onda kad dođete na najveću sportsku smotru, uzmete medalju, to je nešto što ostaje za ceo život, naš najveći san, tu onda nema potrebe mnogo da se priča, osjećaji su jasni. Oduševili ste i naš nacionalni tim olimpijski, Srbija, evo, koliko dobijem informacije da onako jako, jako srećan zbog vašeg uspeha, koliko vam je drago zbog svega? Pa jako mi je drago, ja ipak, mi radimo ovo naravno zato što mi volimo i za sebe, ali mnogo je veći postrek kada znamo da Srbija to ceni, da mi nekog obredujemo time, jer onda stvarno sve ovo ima smisla. Ovo je veliki uspeh za nas, ali nam je mnogo draže ako Srbija stvarno ceni ovaj uspeh. Deo ste olimpijskog tima koji ima za sada 4 medalje, a možemo još makar toliko da osvojimo. Ja verujem da će medalja biti još. Ove prve 3 medalje su za nas bile veoma inspirativne. Jako mi je drago kada vidim da se naši tako bore i jednostavno to je nama puno značilo. Za kraj, je li veče na nogama? Još nisam upalio telefon, ali ja se nadam da jeste i verujem da jeste.